Da, ono što je za vas značajno, to je da imate takmičarsku ekipu, ali imate i ove mlade klinice koji su voljni da nauče taekwondo, a sve ih je više, sudeći po ovom broju danas na treningu. Naravno, sve ih je više. Ja sam i prošli put kad smo se videli rekao da velika zasluga pripada naravno Milici Mandić, evo sada je Ana Bajić osvojila istu medalju na ovom evropskom prvenstvu u Azerbejdžanu i to sve popularizuje naš sport i roditelji naravno kako se informišu i sada je sve dostupno preko interneta i raznih puteva tih tehnološkim putem. Ovaj sport je zaista odličan za mlade, za te najmlađe uzrasne kategorije, jer se dosta pažnje posvećuje motorici, samom razvoju deteta, psihičkom i fizičkom. Za devojke je jako važno da one ništa ne gube na nekoj svojoj ženstvenosti. I ko se bavi ovim sportom u nekom narednom periodu i da se odluči za neki drugi sport, ovo će mu samo biti nekaka, da kažemo, bazni deo i neka odskočna daska za bavljenje bilo kojim drugim sportom. A naravno, poenta cele priče i svake države, pre svega, je da mladi budu što više u sportu. A glavni punkt ovog kluba je ovde u Vojvode Stepe, broj? Vojvode Stepe, broj 184, to je naša dvorana, 24 sata je otvoren klub, treninzi se održavaju i prepodne i popodne i preko dana, sve zavisi od potreba, da li su neke takmičenja, pa se pripremaju deca za takmičenja, imamo i takmičare u formama, imamo zaista dobru ekipu i u formama, tako da 24 sata je, što se kaže, klub na raspolaganju za klub. Kogod žele da dođe da trenira. Imamo i seniorski, za seniore treninge, imamo i za veterane treninge, tako da svako može da nađe sebe u ovom našem sportu i u našem klubu, tako onda klubu Beograd. Za sve oni koji se uveliko razmišljaju, mogu da dođu i na trofej Beograda, da pogledaju sve te borbe, kako to rade i ovi mališani, ali i ovi stari. Naravno, trofej Beograda, kažem, to je već tradicionalno međunarodno takmičenje, jedno od najvećih na ovim prostorima. Ove godine zaista će biti sigurno preko 400-500 takmičenja iz cele Evrope i sveta. Održat će se 17. maja u sportskom centru Banjica, znači u Komšiluku, to je već i neka naša tradicija da i tamo održavamo toj sali takmičenje i naravno svi su pozvani da dođu, ulaz je besplatan, da pogledaju, da vide i da se upoznaju sa našim sportom i tu su i naši treneri Miloš Petković, Svetlana Filipović, braća Rakić, Nebojša i Ljubiša Rakić, Jovana Petrović i svi koji pomažu u klubu, tako da mogu i od njih da dobiju sve informacije koje ih zanimaju u vezi taekwondoa i u vezi termina bavljenja ovim sportom.